Hey, Svima, Lola ovde. Dobro. I Ćao, propatila ljudi, ja si moj vjerujem u intro. start, da kažem budeš. Budeš. Dobro. I ovo je vlog sa mojom sestrom, Rainbow Star. I uglavnom, pre svega želim da se izvinim što nisam dugo snimala. To zato što sam bila na moru i danas samo... Pepija sam mi pao balone! Da, ne razumijem zašto imam balone, da, dobro, smo dobili iz Kanade. I da, ljudi, kad je već pomenula Kanadu, ja sam dobila... Dobro, Star Wars stvari, dobro. Uglavnom sam I želim ovdje da se, mažate. pre svega, izvinim što nisam snimala neko vreme, to zato što sam bila na moru. I samo danas sam ja kod kuće i onda večeras, odnosno sutra ujutru u dva, idemo u Grčku i ne znam kad ću imati internet ponovo, tako da kad god budem imala internet potrudit ću se da snimam. Ali ne očekujte vide tako često do kraja raspusta. Ali kad se završi raspust, onda da. Znači, ja sam tako čudna. Ja kad je škola, onda češće snimam. Da. Ok. I danas ćemo komentarisati Gospodara prstenova. Ok, znači, mi smo sad upravo završili gledanje trećeg dela filma. Iako I je to da. jedini deo koji je ona gledala. Ja sam gledala sve delove, on je bio drugi put da sam gledala sve delove. Izvinite, ljudi, što je... I čitala sam knjigu i nisam mogla... Nisam imala živce da završim treći deo do kraja, pa nisam završila. Počela sam, pa nisam završila. Izvinite, ljudi, što sam... Ona da neke malo narukvice popravlja nešto, ne znam. Ne, nego, mislim da ja znam moram što... snimam iz ovog ugla, zato što... kad ovako snimam, onda je svetlo žuto ili se ne vidi ništa, to me nervira. Ja snimam na prozoru, a lepo je na prozoru snimam. Onda nemoj da se žališ. I... Da, ajde komentariši ti nešto, ovo je komentar... komentatorski video, šta? Komentarišem. Zazim se. Ovaj, meni se jako sviđa Aragorn i... Da, naravno. I treći, kraj trećeg dela mi je vrlo simpatičan i jako mi se sviđa. I kaže Lola da je, kako se kaže, kako ona kaže da je to dosadno. A nije, nije dosadno, nisam rekla da je do... Aha, boli me prst od držanja kamere. Pa da, rekla si da je dosadno. Ne, nisam ali rekla mi da je se jako dosadno. Sviđa. Ne, nisam rekla da je dosadno, sam se rekla previše tužan za mene, ali ja ne volim tužne krajeve. Da, ne. Mislim, kraj ono nije nešto, ako niste gledali, da, kraj ja sam nije nešto... Da, aktivna. Da, kraj nije nešto pretjerano tužan, ali nije ni tužan ni srećan, tako da... Ono, da, ja sam tome aktivna. Nešto ti između. Ti si pasivna. Da. Okej, okay, ne znam što da komentarišem. Ja imam svog onsija koji je to Gospodar prstenova, koji je totalno Mary Sue. I'm sorry, ljudi. Moja sestra zvoni telefon. Ne znam ko zove, a ko te neko zove, samo pričaj tiho. Halo. Šta radiš? I, da. Dobro, evo tu. I ovo mi je nova maskota. Če, ovo mi je nova maskota, evo vidite. Hvala. Vidite, ima LP znak. I zove se Lola, zato što mi je maskota, naravno. Ajde, hvala. I baš mi se dopada. I tu su mi drugarice na moru rekla da može ono da mi bude maskota, ali ona je baš lepa. Tako da, ajde sad da vam pokažemo malo svoj naš kraj. Da, okej. I Rainbow Star sad priča s nekim. Ćao. Da. Okej, jesi završila? Izvinite, ljudi, imam nekih tehničkih problema. Da, okej, komentariš još nešto, ja nemam inspiraciju. Ne znam, ljudi, što da komentarišem, stvarno mi nije do toga... Što ti nije do komentarisanja? Nije mi ni do čega, ne samo do komentarisanja. Izvinite, ljudi. Okej, dobro, sada ona je ljuta. Jesam, evo ljuta sam, besnim. Dobro. Ispo mi jezik. Okej, i sad ne znam kako napravim opet da bude lep snimak, a ne onako šugav. Tako, dobro. I ovo i da, ljudi, zaboravila sam da vam kažem. Je, idemo u Grčku. Da, u dva jutro. Da, da. Sutra. Pa dobro, to je večeras. To je sutra! Šutnut ću te u balone. Nemoj u balone, malinice. U koje balone misliš? Tan. To je bilo moja desna noga ispoznati. Nisi pala balone. Pala si pored balona. I sad sam samo ja. Ha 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 ha. A, gde sam ja?
I vidite, Rainbowstar se baš uželela šta, uživela u ulogu dok je gledala Gospodara prstenova, tako da sam jednom neki startirani prsten koji imam. Dobro, ne zovi me tako. Ona je opisana tvoj nama gde, molim te, ne zovi me tako u mojim videima. Znači, ozbiljno ti kažem, prekini. Zemljam se samo zbog videa. Zbog videa, pa da me nerviraš u videu, da bi ja bila iznervirana u videu, super. Ču opet da te šutnem u balone. Neću. E, kako je cool ovde gore, ali ne vidi se ništa. Ode možda. Javni! E, da će da mi ispane u pjesku s prozor, ali neće da što imam komarnik. Ode baš super lepo. E, ali možemo da podelimo komarnik, da bi pa kako? Neka, hvala. Snimanje bez komarnika. Ne želim da mi ispane u pjesku s prozor. A neće. Nemoj da dižeš komarnik, bre. Zjazam se malo. Dobro. I komentariš, komentariš još nešto. Komentariš. Padnem ja u balone. Padnem. S Bogom svete. Gde mi je LPS? A, evo ga. Sam na klapu, ljudi.